Sutra i u subotu 13. aprila osmaci iz cele države radit će probni prijemni završni ispit. Po rečima direktora Prve osnovne škole Kralja Petra II. Nikole Bacetića, probni test je od velikog značaja i za đake, ali i za same škole. On ima neku dvojaku funkciju po nama. Prvo, da učenici provere svoje znanje, da vide gde se nalaze, da li im eventualno treba još dodatnog rada, truda. I za školu da dobije neku povratnu informaciju koliko su učenici pripremljeni. Sa druge strane, na ovaj način učenici mogu da dosta dobro ovladaju propozicijama, što je jako korisno da ne bi dolazilo do nekih neželjenih situacija kada se radi ovaj generalni završni ispit sredinom juna. Da li će probni test biti lakši od pravog prijemnog ispita, to je sve stvar učenika. A u principu bi trebalo da su oba testa po težini zadataka ista. Da ne žure sa zadacima i predajom zadataka, da obrate pažnju da na kraju zadaci budu podebljani hemijskom olovkom, u protivnom se neće priznavati, da ne pokušavaju da prepisuju, znači to im dežurni nastavnici sigurno ne bi ni dozvolili, ali i oni da izgrade takav neki fair play pristup, eto, da jednostavno sve to protekne na najbezbolniji, najlakši način. Postavili smo pitanje osmacima koliko su se dugo spremali za probni test i kakve planove imaju za dalje školovanje. Pa možda zadnjih mjesec dana, ali ne, baš svaki dan dolazim na pripreme u školu. I šta planiraš da upišeš? Pa ekonomsku školu. Pa spremam se od početka drugog polugodišta i radila sam i zbirke koje su izašle, idem na pripreme u školi. Šta planiraš da upišeš? Gimnaziju ili medicinsku. Pa nisam, onako išta na par privatnih časova, ali tek ređe da se spremam, sada. A spremaš li se u školi? Pa idem na pripreme, da, spremam se. I šta planiraš da upišeš? Ekonomsku. Ja se nisam spremao. A ima se trenu? Ne, ja. A šta planiraš da upišeš? Tehničku. Pa nisam se nešto mnogo spremala, ali nemam tremu jer to mi je samo onako otprilike odrednica da vidim na čemu sam. Šta planiraš da upišeš? Medicinsku. Dva dana i danas kod najbolje nas je u kabinetu, u školi, a i šire. Tremu nemam, najvjerojatnije ću pisati medicinsku. Pa planiram da upišem matematičku gimnaziju, nisam se nešto mnogo spremala. Prvog dana osmaci će polagati matematiku, dok će u subotu 13. aprila polagati srpski kombinovani test. Obzirom da je prvi dan probnog testa petak, osmaci na nivou cele države neće pohađati redovnu nastavu.